A zamisli sad da naletiš na neku budalu i da te isklijepa ovdje. Da... Znate koliko put se na to čuo? Samo ako možete, nije dozvoljeno da psi budu ovdje. Pa buni se stanari u galeriji. Sjene se u pičkuma. Hoćete vi? A nemaju burek. Nemaju, sad sam ih pitao. Džaba, čekate. Je li vi burek možda? A je li imate vi dozvolu za tramvaj ovdje? Kako ste? Samo vas pitam, imate vi dozvolu da stojite ovdje? Kako dozvolu? Za stanje. I'm Johan. We're the best. Ja me snimaš lepo, dokle me snimaš? Cool. Da. Pa, dobrodošao ti meni lepo u novi video. Hvala ti što gledaš. Ja znam ti već lupio like, ja ti još ništa nisam rekao. Hvala ti od srca. E, danas ćemo snimamo neki video i danas ćemo da tražimo ljudima dozvolu za neke sranje stvari. Neki nastavak JKP Kim is Life 2, ja sam ovdje šef i te fore, idemo se sprdamo po gradu. Vama hvala što gledate. Lupite jednu 15.000 lajkova i jednu 5.000 dislajkova, nek ide život. Ajde, častim ja. I hvala vam na svemu, sad idemo da se sprdamo i tako te sve lepe stvari. Uglavnom video će biti, pričaš ovako, neko mi kaže, imaš ti dozvolu za to, a? Nema. Izvinite, jel imate vi dozvolu da jedete ovdje? Samo vas pitam. Pa ako samo možete da mi kažete, jer ja nemam, pa, a gladan sam baš. Izvinite. Samo vam kažem, kačketi na pozadi nisu dozvoljeni danas, tako je neki zakon, pa samo ako možete da napred. E, tako, hvala vam. Izvinite. Samo ako možete, nije dozvoljeno da psi budu ovdje. Da ulaze unutra, znam? Ne, da ulaze unutra, da budu uopšte na ulicama ispred. I to. Da, da. Kako na ulicama? Pa da, mogu samo da ga pomazim malo. Može, da. Da će. Izvini, ali ne možeš da budeš ovdje. Izvini. Jel imate dozvolu i papire za njega? Hej! Evo sam. Ne. A kako da te ne pustim? Ajde, možeš, šalim se. Ajde, e, super, ajde, čekaj. Ne smijete na telefon ako... Ne smijete da pričate na to. Ne smijete na telefon. Izvini, sekunda samo. Znamo. A jebi ga. Snima neko? Ne. Why the fuck you lying? Šalim se, snima, ali nije gotovo, kad već znate, propalo je sve. Može, naravno. A šta si htio da vas pitam? Ništa nisi htio da vas pitam. Umrećeš, nećeš šta znati sad, kad si me prepoznala. Hvala za snim. Ništa, hvala vam, čao. Izvinite. Samo da vam kažem da nije dozvoljeno ovdje sviranje ako nije... imate pauka, ne šalim se, evo ga. Ko kaže da nije dozvoljeno? Pa bune se stanari, samo sam rekli ako mogu da vam kaže. Ovi od ozgo što su gore u galeriji. Sjene se u pičku, ma. Neki se nosi i ja kažem. Dobar dan, izvinite. Je li imate vi dozvolu za tramvaj ovdje, po gradu? Nema. Da vidim dozvolu, znači ne smije bez dozvolu da se vozi ovdje. Tačno, tako, bravo si. Ja sam to poslat da isproveravam. Ne sve to jedi, bez toga. Ko mene je svidio, idem sad kod kolege. Sad ću, evo idem kod njega, znači vi nemate. Dobro, ali nemoj da mrdate odatle, evo pobeš. Ej, jebi ga, sad imaš kolegi. Vama pišem jednu, to da znate. Dobar dan, izvinite. Jel imate vi dozvolu za ovo? Za tramvaj? Pa jel vaš? Mogu da vidim dozvolu? Nije moj tramvaj. Pa to vas pitam. Nije moj tramvaj. Ukrali ste tramvaj? Da. A gdje vam je dozvola za vožu? Dobro, kradu svi u ovoj našoj zemlji danas, to i nije problem. Ali hoću dozvolu da vidim. A to što nije vaš, to svašta ovdje nije. Pa ne mogu kad sam ukrala, kako ti pokažem dozvolu ako sam ukrala? Pa morate to da izvadite. Smijete kradeno da vozite, ali morate sa dozvolom. Ja proveram samo dozvole, ne krađe. Tako, ako vam nije problem da im pokažete dozvolu, ovo ostalo. Ja sam ukrala tramvaj, a nemam dozvolu. Znate kako, neću se raspravljam. Dajte ličnu kartu da ja ovo zapisujem pa da idem. Ajde, zapišem. Ajde, dajte. Ajde. Dobar dan. Dozvolu za burek, jel imate da prodajete vi? Ja mogu samo da vidim, ono... A što prodajete burek onda? Hoćete vi? A nemaju burek. Nemaju, sad sam ih pitao. Džaba, čekate. Je li vi burek možda? Burek ne. Nećete li burek? Burek ne. Samo da ja nađem Za burek. Kako?
Malo kasno za burek. Pa ne, ja burek mogu da, noć, kad god, ja samo burek. Mlad pa možeš. Ali nemaju, kiosk pa nema. Ne, baš ne ide ovaj, popodne. Ali nemaju burek, ja sad... A sad ću još jednom probat, pa ako ne uspe, ništa. Evo, otvori ti me probat, a ne? Ne, vaš je bolji. Ne, ovo je naš gazi, naš gazi. Vaš burek ovdje mi je najbolji. Jesi ajmo, čekaj, čekamo red za burek. Ajde. Ćao. Na trafici neko, ja. Kako ste? Samo vas pitam, imate vi dozvolu da stojite ovdje? Kako dozvolu? Za stanje. Što će nam? Pa meni treba. Koga boli kur... dozvolu? Kako dozvolu? Da stojimo ovdje. Stanje. Mogu da mi pomognete da i ja izvadim, da bi mogao da stojim ovdje sa vama. Ne možeš. A kako ova naša zemlja sve nekako, svi mogu preko veze sve dozvole, ja ne mogu nigde. Nemamo i ni mi, isto ko i ti. Nemate za ovdje dozvole? Nemam. Pa možete onda da idete. Možemo. Hvala. Što vi išto? Pa nemate dozvolu. Imate vi dozvolu samo da vas pitam za ovo? Za rad? Kako? A, da. Evo, sekund. Izvinite što se nisam predstavljao. Šta je ovo? To je zaštita životne sredine za zabranjene materijale u zemlji. Tako da, ako možete samo dozvolu, jer ovaj materijal je banovan u Evropskoj uniji, pa ako možete da ne prodajete ovo više. Ja može. Hvala. Sorry? I'm Johan. I tried to find like a girl from Serbia for paperwork, like to get her marry with me for papers, you know, for Serbian papers. I need to stay here. Like I have money, is that problem? Like lots of money, really? No, thank you. Why? Bye. Hvala. Super, si. Gledaj na Kimi Slime, tako se zove kanal, tako da nađe. Čao, braćo. Imate dozvolu ti da mi prođeš ruku tako? A ne, ja vam spasio. Brate, pravi ćeš. A hoćete vi, ja vam dam bubicu vi, ajde. I zakačiš i priđeš nekom kom ti ja kažem. Oš ti, ili ću ja? Ja, evo, pop. Ćao. A imaš ti dozvolu da budeš tako lepo? E, izvini, danas nisu dozvoljene naočare. A zašto? Pa, tako su odredili. Ozbiljno. Dobar dan, izvinite, danas je dan žalosti u Pečenjevci, ne smijete koristiti telefon. Kako, dan žalosti? U Pečenjevci. A, 5 do 5. 5 do 5, iz Pečenjevce. Ja se izvinjam, ali ovdje se ne smije slikati. Ne smijete slikati vam. Gdje? Da, ne smijete slikati. Pa tu, da sjedite, ne smijete slikati. Ovdje, gdje piše? Pa tu. Ne. Pa, samo malo bolje pogledaj. Tu, ova sita slova da je tu, da je cenovni, a tu piše. Jel nećete više? Obećavate? Hvala. Zdravo. Moje sam bio da vam kažem da ne smijete djeti sladoled. Hladno je sada, pa da se ne prehladite. Ništa tebi da ga dam. Hoćete? Pravimo neki video gdje pričamo ljudi šta smije, šta ne smije. Preslat kao vidim pa se šalimo, tako da... Gar snima, pravimo neku zezanciju za moje neke videe. Ja snime, bavim, idem po gradu i pravim neke zezancije, dakle to tako da... Da vam kažem, šalim se, nije se niko bunio, nego ja idem sa drugarima i zezam se po gradu. Evo go on onda, tako da... Ja sam htjela kolegu da ostavim na skretnici, da izađe da mi prebaci gvožđe i ja da mu zatvorim vrata i da odem nekako. Jaaa, to bi, morate da me zovete da to snimam. Ili imaju dozvolu za neke gluposti da jedu, da sede i tako stvari, tako da znam za čemu se radi. Super.
kaže, momci, šalim se, jedno i drugari tu, prelazimo, vidimo s nekim porama, bez veze stvari, ono, vranimo, kao nije dozvoljeno ovo, nije dozvoljeno ovo, tako da znate, spremno. Pozdrav, vidimo se. Time se bavim već i zadnjih godinu dana, tako. A zamisli sad da naletiš na neku budalu i da te isklijepa ovdje, da... Znate koliko sam put... Gledaj, dobro, s tim što mi je prilazio. Sad ću vam kažem, znate koliko put sam ja to čuo. I ta stvar mene neće odući od videa ni malo nikad se desi. Ja se šalim, ja nisam neprijetan, nisam pokvaren, ne psujem nikog, ne vređam nikog. Ko to ne bude meni shvatio, jebi ga. Prema da se okreneš brzo, ako... Brz sam, imam reflekse, a i treniram, ono, ide mi, dobar sam. Nadam se da me vidite lepo, jer ja vas baš i ne. Hvala što gledate svaki video i verujem da ste primetili da ovo snimam naopako. Mi ovdje ljude biramo, priču ne pijemo. Mama vidjet će, mama vidjet će. Zemlja predrasuda, mene bole muda, šta ko misli buras. Ja pit, a ti purla, ako ti si bime, onda ja sam nemogu.